Policijska uprava u Jagodini saopštila je da je uhapšen D.J. star 32 godine iz okoline Jagodine, a koji je sinoć u okolini Ćuprije izazvao tešku saobraćajnu nezgodu u kojoj je poginula 67-godišnja žena, a tri osobe, među kojima dvoje dece, lakše su povređeni. D.J. je uhapšen zbog postojanja osnovne sumnje da je izvršio krivično delo teško delo protiv bezbednosti saobraćaja. On se sumnjiči da je upravljajući golfom naletao na traktor u čijoj korpi se prevozila 67-godišnja žena koja je od zadobijenih povreda preminula na licu mesta. Vozač traktora i dvoje dece koji su bili u kabini pored njega zadobili su lakše povrede. D.J. je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu.